호미, 가만 못 살아, 하스테. 못 살아, 보스. Nije bilo tebe, mora da se mora prvi da se brine o njemu. Ja sam sam tečko ovaj. I rekao je da mu, da mu trljavaju masto odavde, skroz oko mu. Dobro, ima i baba, ima i baba medicinska. Ova je baba za njega. Stari od njega jedno 15 godina, ali svaka je čast. Ona drži kurac u pripravnosti u cijelo zdravstvo. Ja bih bio ministar zdravlja, od mene bi bila sama. Pa, ako sam već jednom prešla, ako njemu su do jebanja, ovo mu oprosti, ovo ćemo izvući bol na glavić. Bravo, mene. Ako mu je... Izvućemo na puknuće, na glavić. Ako nije do života, jebote, ne baš ti sa gipsom do ovde da razmišlja o jebanju. Boga mi, ja kad sam bio povređen, samo ga ovako prebacim, od muke mi bilo. Oni ranjenici kod nas kad su bili... On imao sek samo u zadnje vreme, ne da ima... S ovom bi imao tatanje, ovo nije normalno. Ja ne znam koja je ta, znam da je bila prošle godine jedna, ja sam dobar sa njom, Maja se isto zove. Ovo je storija, tu cura iz Beograda. Ovo je crna bila. Meni je došla vaditi krvi, ja došao tu, nakon 3 dana mislili da imam koronu, pa sam išao tamo spavati. Ja kad sam se juče skizao sa Kirićem, kad sam se po džapu izveli me, i ona stoji puši, kažem koja kao sestra da ovog malo. I ja kad sam izveo, došao mi da drgnem glavo, da ne idem pored Bilala. Ali će on pored mene ovako ribe da spadne, a neka spadala? Vidim, ono nije spadala, ono je... Ono je... Komunicira, neće o tome. Ja ću pričam, pa sam uvijem jedan priču. Pričam sam, ne ja. To je da sam jedan priča s njom. Zatupkala bi ta sad napolje. Vjerujem. A nećeš? Što si tako sladak? Ma sladak sam u kulicu. Kao sjeti? Udobljao sam se 20 kilo. Ne, ja ne želim da ti smršaš. Boki! Joj, ne loži ih, ulazit će stalno, sukupe. Ne, nju su će napoditi, vizori u to. A, za nju si, da. Izvinjavamo. A ova što je opasna, jeca, ova mala. U malim bočicama se otrov drži. Obožavam. Šta ćeš tu obožavati? Obožavam. Mala zlako. Znači, Milica mi je reality mama. Da, ti si i tata danas. I je to najgore postoji Milica. To da, to se slažem. A u vezi smo, aha, da ne. Pa jok, ajde, odmah. Aha, da ne. Pa ne, ćemo iduće godine, lako. Ne, tamo posle nove godine. Jel normalno, ako smo ja i ona ozvaničili vezu, da imamo seks? Filip, mrzim te da potenciraš, odvratno. Pa naravno da je. Što, tu nema ništa lipše na svijetu. Lijepo je, ali tamo posle nove godine. Aha, odmah da raskidam. Eto, to bi samo do toga. Godine kad mi mama ode. Da, ruka ruci. Dogovoriteš kako go, dogovor kuću gradi? Mogao bi ga nahladiti ja vrlo brzo pa će biti dobar. I ti ćeš mi isto naleti dole iz donjeg WC-a u onom kutu. Pričamo posle. Vratit ću vas ja u Skobalj, mamu vam jebem. Tako nakaradne žvalave. Palčice, hvala ti, kutija dole. Prazno. Ali sam kuće da podijem.
Prvo napolje smo se trebali vidjeti, čuli smo se. Ovdje smo se družili, ona, nismo se ispoštovali, ona prva. Sad smo u vezi, mislim, što? To se slaže. Mislim. Ja ne lažem. Meni je to... Uf! Pa Pecu slušam kako priča po merodnicima. Peca se vratio. Ovoga necu. Šta kaže? A Peca sad radi tetovažu u zatvor. Novu. Crnog tigra tetovira. Da li je moguće da smo stakli nakaradima u istom prostoru, Bog te vas? Mi smo još gori što dođemo u sukob s njima. Da mi smo smo mi idioti. Ne može će iritirati, mene su oni danas dvojica. Ne, moraju te, to ti, to ti. A ne, to ovaj ne može da stane. Vrijeme je na njihovoj strani, oni te moraju. Ovaj ne može da stane. Evo znam Iljan, ovaj kaže, care, vodite, ovaj kaj napušiš mi se kare, ja se nasmijem. Onda opet, jedno, četiri, pet puta. Onda kad sam imao s Dragićem frku, oni ujutro, prvi njih dvojica se digli. Dragić je u pravu, nećete s carem da, mi ćemo sve reći ovo. I ona, turio su da. Znaš, nik mi sad kaže kad neko... Što da kažemo, čovjek zarađuje naše pare, bre. Samo mu viče to, legenda samo nastavi. Druže, nije postao reality, da ko nije došao, ti normalno, da ga ja napadam sad. Njegu, brate, do tog momenta ti moraš doći u tu situaciju da te naču. Ovaj ne može da stane. Ovaj čuto sve vreme dok se svi ne pušali, samo djenošu. Ja mu kažem predstavljaj i na kraju mu kažem, ako mi prebit ću te ko frajera, dole ću te začekat u kutu, prebit ću te ko frajera. Al' u kurcu. Ej, ne moš vjerovat. Ja kažem, dobro, sve si opravo, evo neću ništa, samo prestati. Glavon odvalen u štok. I on opet nesta. Šta, znači, šta? Ja su danas obojica na radiju i najavili se da se promene na bolje. Daj, reci to, molim. Neku. Vidi ovog sokola. Evo ti, ode ti dole. I ono kako su me iznervirao. Nema, ne staju, nema. To ti najgore si s pederom svađao. Nema ti gorega. Jel oni misle, naš, tu su zaštićeni. Ne znaš ko je gori, ovaj peder ili ovaj iskompleksirani šizofreničar što bi tio da bude frajer. I onda ne znaš šta je gore. Neće, a di tamo je, držat će ga do sutra, šta treba da... Mislim, ja ga neću prvi udarit nikad u životu. Ja ću iznervirat, ja ću razbit glavom zid, ali neću njega udarit. Ali će mi se zaletit, kad se zaleti moraš ga odvalit, šta ćeš? Da razmišljam, hoće on mene. Kada? Gips, brate. Dok ne naleti ko ja na šinu. Tako sam ja, iznerviran se u zid, onda naleti na šinu, slomio ruku, vamo. Sam se na ruku i čestitala bratu. Šta? Ulazak u vezu. Da li da mu čestitam, što da mu radim? Osjećam se kod da će se razboli, takav mi je ruka. Ona glasala danas za Milica i Filip da idu za listice. Ja sam glasao. Koga sam jebio da se o Milici malo? Kaže meni Minjan, kaže, brate, poštujete, kaže car baš. Pošto ona kao njom bilo krivo što stisi noć ono, kao kako šta. A Aleksandra je rekla, Miljana, izolati, rekao, nemoj promijeniti to, jel? Jesi rekao? Jutro si. Ja sam rekao, bile cebar koja bi si. Ne, vi ste promijenili, a prvo je bila Aleksandra rekla, Miljana, izolati, rekao, nemoj to. Da. To Miljan me rekao, kao te, pošto jebom, rekao. Da. A znaš kako budu lice, da ćete biti ti Miljana, ja i Aleks, ona i Marko. Neće ona biti nisakim. Nema. Dobro, neću. Nema. Ne, bit će ti Milica i Marko. Ja i Aleksandra, ti i Miljana,
Matora i Palčica. Boki Slađa. Brandon MMA. MMA. Mogli bi Boki Slađa. Mogao bi Zvezdan s nekim. Još bi bilo bolje... Zvezdanski može sa Aleksi sa Majom. A šta bi? Zato što su, to su dve devojke s kojim su ga spojili. Nego te toliko, ono s nekim može se... Ne, ja vjerujem da će Zvezdan s bilo kim. Mogao bi ti... Bebica Marija. Bebica Marija. To bi bilo jako. Vidi kako on stoji, koji je to palunko. Pogledaj tenisica, kod su mu se oba dva zloba slome. Ne, šta sam ti reći? Biti ti svakako neće... Što si zabrinut? Ma nisam. Te brine nešto? Te brine, da. Kako? Di? To sam sjebao tu u zadruzi, sam bio pao. Kad će ta dva odvratnjaka napolje? Ne čačkaj, Filip. Ubio me. Burazi, izbrnuo mi glavu, ali sam bio miran, stabilan. On, djevojka, ono ja, mama, mama. Ne možeš, on te na vreme radi, mora te naći. On te mora naći. Ne, nešto žiti, djevojka, ja, mama, pa sam pričao. Znaš šta sam im sam pričao? 500 čutao, sve vreme. Ovoj, mama, 5 dana. 5 dana i umirio sam se. Jer već sam počeo da te bacujem i vidio sam, brate, ako nestanem, ću zbog nece da sjebam sebi uđu. Da. Znači, niko ne može da mi iznervira, samo nece. Niko ove sezone, samo on. Opet. Sećaš se u četvorci isto. Strašno. Evo, Ivan, ne može da me ostane. Ajde, to je to. Pazi se, prvi januar, biće sve okej. Ivane, uzet ćemo ti emisiju, ne brini. Ide do toaleta. I da li ste seksualno opštili vas dvojica? Ej, to hoćete, vjerujte. Slušaj. Najma vata. Pa da dokažemo to što ti pričaš. Najma vata. Možete sa mamom. Važi. Ja sa tvojom mamom. Završi emisije, da vam govorimo vežbe. Rekli sam da će se sve biti i da mnoga ložimo na zatvor. Tamo na rešetu. Eco, izdruži vežbe. Kao što cara izvela produkcija, udario neci šaman, bit će diskvalifikovan. Izlupat će sve u zatvor. Molim. Sad idem. Kažemo da je cara izvela. Dobro, Ivana, kad misle te dve splačine doma ići? Oni isprovociraju samom svojom ljigavom pojavom. I narod i ljude. Pa ti kažeš da staneš da kupiš picu i da te ljudi iznapušavaju iz auta. Znači, iritiraš. Pa di nemaš, druže, si normalan.